Dobrodošli u novi video na Jota Football kanalu, gde opet imamo Serbija na junija. Spremni smo za slobodne udarce. A gde to, ali, brate? Pazi, imamo živi zid. Znam da ti voliš da, ono, napucaš golmanu bez živog zida, ali sad moraš onako doktorski malo, ili da mu napucaš mu tvoju drugu stranu. Mora kao Messi, brate. Recimo. Si spreman da Serba izmesi? Da te izmesim, brate. Češ ja prvi ili ti? Aj ti prvi, brate. Da ti pokažem kako to ne bi trebalo da se radi. Evo. Malo nam je živi zid bliže koliko ja vidim, ali dobro. O, bravo, Gošo! Ja sam u golmanu ugao, nije se dao, jedan ništa. Ja ne znam kako da prebacimo ove žutaće, brate. Žutaći su dosta visoki, jedno 2 metra i nešto. Ajde, možeš. Ako ih pogodiš, 173 evra, to sam teo da kažem. Nisi me saslušao na vreme. Vreme je za drugi šut. A brate, mnogo je skočio uvis. Ovaj, pa to su košarkaši, nisu imali fudbalere na prodaju. Može, golmane! Brate, jesi probacio između glava? Prebacio sam ih sve. Mislim da je prešlo preko, ali imamo slow motion, možemo da vidimo lepo. Ovo je savršen udarac bio, brate. Ajmo, Serbo, već si u nedostatku. Pa pazi, mora preko da pogodim to. Ili jako golmanov ugao. Nešto od ta dva. Znao sam da će to da uradi. Čim je on rekao moram preko, ja sam već video da to ide. Može, golmane? Ajde, brani goš. Sad se uplašio se, zato što ja mogu da prebacim živi zid. Serba neće preko živog zida, da znaš. Tako da više čuvaj svoj ugao. Ajde, sad ćemo da vidimo. Neće. Daniš, tako ja. Je. Znao sam da još uvijek nije siguran da jako šute preko živog zida. Da su malo dalje ovi čunjevi, vrate, pa da zapnem. Hoćeš da ih malo odaljim? Može, golmane? Ou, vrati. A jesu blizu, znaš, bliže su nego što bi trebalo da budu na utakmici. Generalno. Ali to nas neće sprečiti da probušimo golmana. Ili živi zid. Nešto ta dva. Ajde. Lik je pomerio gole, znaš, ja sam vidio da je pomerio gol, 100%. Niti je puna cev, niti ništa. Aluminijum spolja, ali iznutra imaš delove koje spajaš. Kao. Može, golmane, izvini. Ide, ide. A znaš te šta? Brate, kako? Stvar je u tome što samo prebacim živi zid. I ne može da stigne, jer ovako mora da gleda kroz njega. Ovo je nerealno, brate. Mala pomoć, odaljit ću ih još pozadi. Ač. Otkini im taj donji deo, brate. Evo ti. Sad bi trebalo da sam ti pomogao. E, sad je već laganije, brate. Napomenut ću da je prodajna cena ovih lutaka 173 evra, za slučaj da neko polomi. Šalim se. Hajde. O, boga mi, ovo je već ide lakše. Ali manji ti je strah, zato što nekako misliš da možda prebaciš lakše. A ne, više se koncentrišeš na njih nego na gol, brate, i to je problem. Ne, ja se koncentrišem na proslavu posle gola. Ne, ne bi odbranio u životu. Da ti kažeš neko gađa ovako visoko tamo, lakše bi pogodio. A ovako kad ti stoji nešto kao pogodit ću njih, ti ne može. Samo da mu ja... Veštačko disanje mu daj. Dobar, živ je. Može, Serbo, čekamo prvi gol. Proći će jednom. Jednom će proći, znaš, do tada ću ja da dam 10. Do leta će biti. Ako vas ikad zanima koliko traju snimanja, pa ovo će biti najduže, vjerovatno. Može, Gošo, mora da se da još jedan gol. A znaš šta, ne moram uopšte jako da je šutiran, zato što on ne može lepo da vidi od živog zida ovog, ne krene na vreme i samo treba da prebaci. I dalje se čeka prvi Serbin gol. Neko. A ovo ti je onaj slobodnjak, vrate, ni seoski frikikeri. Seoski frikikeri. Onda loš ide ovo. Seoski frikikeri, kako ime? Op, brate, i užbunje. Novi igrač seoskih frikikera. Kako bi se zvao Cristiano Ronaldo sa sela? Mislim da igra u seoskom klubu. Ne znam, moramo da smislimo do kraja. Pišite vi predlog u komentarima. Ako su ovo seoski frikikeri, a neko je seoski Ronaldo, kako da mu damo ime? Aaaa, boli i u duši i u džepu.
E, sad ću se ozbiljim, brate, malo. Čekamo Serbijanov gol. Ja sam tu da pripomognem i da sklonim živi zid ovako. Pa pogrešnog čoveka sklanja. Nije trebalo njega da sklonim uopšte. Penali su njegova disciplina. Znaš, on voli da šutni sve snage, da da gol, da ne možeš da odbraniš. A ovako, kad može da ga spreči nešto, kao tri čoveka, plastična... To je već problem, brate. Može, golmane? Ja! Iz mog ugla ovo je bilo jako blizu, ne znam iz drugog. Evo Serbinog prvog gola, znam, osjećam to, vidi ovo. Pa! Pa jedino ovako golmanov ugla. Mislio sam da će ovako da uradi. Ne može drugačije, brate. Ide preko živog zida, tamo. Ili u sredinu, ili ovo. Može! Loša. Ne. Čim sam je podigao, odmah sam znao. Rešilo ono Serbijanovo kod mene, moram da vratim magiju. Čekaj samo da... Moraš, brate, moraš. Vratio sam magiju nazad. Novi Serbijanov gol! Opa! Doktore! Pa šta je, vidi, namestio nogu. Ne možeš ništa da odbraniš. Si vidio ovo? Ide sad gol. Golmane, sad si gotov, brate. Ali mora navijaš za mene, Serbo, ne mogu tako kad je tišina. I neće da navija. Može? Opa! To je zato što nisi navijao za mene! Zašto nisi verovao u mene! I ti, i ti! Subscribe. Ja ću da namestim viš da bolje ide ovako. Ja namestam, ti šutiraš. 2-2, brate. Ovo kao da su penali, ja ne znam šta je ovo. Oooo, treći gol! Bum! Sad posred gola, brat. Posred. Gle sad koliko je jakše ovo na... Jakše. Htio sam kažem koliko je lakše... Zbunio sam se. Koliko ću jače da šutnem sad? Ali... Lakše se maš. Ja ti nisam namestio loptu, neću dati gol, samo da ti kažem, ali dobro. Viš, očigledno je da je moja snaga bila, to je tvoja snaga u mom namještanju lopte. Serbijanu je trebalo malo više vremena da se zagreje, da bi mogao da pogodi gol. Posle išlo lepo. Posle išlo lepo, pokazao si da znaš, samo da nisi mogao da se to zagreješ na početku. Ali penali su penali, brate. Da li ima neki deblji youtuber da ga ugostiš, brate, sledeći? Pa, Omčo. Jedino Omčo. Znaš šta, ti i Omčo, izazov. I... Nešto da se jede pre šutiranja penala, vrati. Krempita se, pojede i šutira se penal. Hvala vam što ste bili tu sa nama. Subscribeujte se, ne propustite ostale klipove. I obavezno čekirajte Serbijanov kanal. I... Mada, verovatno ste već čekirali njegov kanal, pošto ih ima... Koliko hoćeš. Koliko hoćeš i koliko dugo hoćeš.